Ja se predstavim, ja sam crveni. Ja bo te zaboravio kako se zovem u pičku. Oooo, boli me šrupak. Stvarno, ja ću podići. Ja, kak si ti jak? Ja te sigurno ne boli šupak. Ne boli mene šupak, to Sonika boli šupak. A, pa imam ja kremu za to. Da ja te namažem malo. Tako, namaž mu. Malo da ga prođe. Vidim mišića. Vidim. A, ja sam seksi. A znam. Mene boli šupak, ali dalje sam seksi. Ujabu Ujabu Misliš da si seksi, a vidiš što napravi. Ja lebem ti. Tako ludo vidim. Poprska, a cura ovdje. Stani, stani, boli me šupak, ponesi me, ne mogu hodati.